Drago, dobar dan. Dobar dan, Išo, kako ste? Pa, bit će bolje, mladi smo ljudi, je li tako? Da. Nismo se čuli skoro. Jeste da u sportu se mnogo ne treba vraćati nazad, ali iskustva treba da se koriste. Ne mogu da oprostim ovu utakmicu, onaj poraz protiv Partizana, pogotovo što je protiv Partizana i zbog sudija. Imali ste jedan izmenjeni sastav, a odigrali, Boga mi, veoma dobro. Da. Pa, igrali smo, po mom, za moj ukus, odličan basket. Da. Sve vreme smo do za poslednje odluke sudijske držali prednost i igru. Bili smo mnogo oslabljeni. Nije igrao, nismo imali uopšte dubinsku igru. Oni su na najveće probleme pravili ispod koša. Šupica nam je zadavao najviše problema, smo bili niži, nije igrao Sale. Ali nema veze, ja sam to gledao, znao sam, znam da ne može ništa u sportu, kako bi to rekli mi žargonski na foru ovde u Beogradu, ali sam to video kao neke male pripremice za ovaj challenger koji sad ispred nas. Prezadovoljan sam bio igrom i Đorlića i Aleksa Rajičevića i bitno nam je to sada da u tom duhu odemo na ovaj challenger i da odigramo s tom energijom i na taj način tamo. Da, putujete večeras za Tajvan. Yes. Najpre o samom turniru, ko sve učestvuje. Vi ste dobili prolaz prošli put, jer tako kad ovi... Jeste, mi smo obezbedili učešće na turniru preko Šapca, onog što smo osvojili. Da. Pa ništa, nisam detaljno gledao, sigurno je pet ekipa iz top 20 na turniru. Ono što znam da smo mi u grupi sa Lozanom i čekamo kvalifikanta. Ne bi trebalo da je u kvalifikacijama, ili su, čak biće tamo i Rašić, odnosno Raški će biti sa njegovim Singapurčanima, isto oni će igrati kvalifikacije, tako da možda i sa njima budemo igrali na turniru. Nisam iz razloga što nisam ovo što htio se opterećujem, nisam gledao učesnike turnira, ali to je challenger koji sigurno kao i svaki drugi neće biti lak. Da. Za igru. Imate dug put, kad se igra turnir? Subota, nedelja se igra turnir, a mi evo krećemo s četvrtak uveče, mi ćemo leteti celu noć. Nećemo puno vremena imati da se rehabilitujemo, ulazimo tamo, ja sam to doživao 15 puta u jet lag, ne može se spava. Iz noći u noć. Jeste, i onda vidjet ćemo tu ko stisne zube, jel ti telo govori da ne možeš, ali dobro, i drugi lete, eto, u grupi smo sa Lozanom, to je to, i oni će biti u sličnoj situaciji. Ali ništa, jedan to, ovo je neki završni turnir, odnosno posljednji turnir ove godine, na moju žalost, jer tako se napravilo kako jeste, jednostavno, teško je igrati ovaj sport profesionalno ako nismo sva četvorica samo u basketu, ali tako je kako je, ja sam to prihvatio. Moji su igrači ozbiljno igraju košarku, pričali smo na tu temu često, vi i ja. Jednostavno, Sale nam je rekao još početkom avgusta da
definitivno septembar uopšte neće moći da igra turnire. Dule i Đone počinje im liga u oktobru, tako da tako da je to neka realnost šta se radi. Iznad mene na kompjuteru je slika, evo vas, Sale, Đone, Dule i ti. Čini mi se da te ekipe u tom sastavu možda više nikada neće biti, čak i naziva Pirot. Pa, slušajte, nismo seli i razgovarali, ali ja sam posle onakve sezone prošle godine, odnosno kraja onog, gde smo osvojili jedno 13-14 turnira u domaćim ovim, kako da nazovem, ligama, jer je bilo tri lige, i gde smo na kraju sezone obezbedili dva Mastersa, gde smo igrali finale Challengera u Lublinu, polufinale Challengera u Samoboru u Hrvatskoj. Ja sam očekivao da će to biti neki podsmeh i da će možda drugačije, ne mogu da kažem, nijednom trenutku ne bih volio da krivim svoje saigrače, ali jednostavno mislio sam da ćemo ovu sezonu bolje i profesionalnije odigrati. Jednostavno, potrefilo se to da je Koza Maler, pričom iz mog ugla, Sale ušao u prvu ligu, gde ima neke verovatno njegove, gde se opteretio da je to, ne znam sad koliko ozbiljnije, ili su ga oni iz kluba opteretili, gde on nije mogao da se uopšte prepusti basketu totalno, a smatram da može da bude u perspektivi u tri najbolja centra na svetu, odnosno u tri najbolja igrača na toj poziciji, to je moje mišljenje, u ovom basketu, gde bi mogao da, i to ako pričamo o lovi, mogao da naplati puta 10 u odnosu na košarku. Ali dobro, šta se radi, ja sam to sve i očekivao da će tako da bude, i krivo mi je, iskreno, jun smo ove godine odigrali fenomenalno, mislim da niko to nije uradio, da 43 pobjede za redom smo imali, 8 turnira smo osvojili za redom u junu. Mislio sam da smo već u julu napravili uspeh kad smo bili na ona tri challengera, mislim da da bih to sigurno povuklo jače ovaj basket, gde smo sa svetskim ekipama igrali na loptu sa svima, ali evo sa ovom, sa Vijenom koja je osvojila evropsko prvenstvo, dobila nas u finalu, izgubili smo 21-19, bili, ako se sećate, na onom prvom Poitijevu, vodili smo 19-16. To je sve dokaz kvaliteta, ali da bi uradio nešto, moraš da si istrajan, da veruješ, da... S druge strane, opet, kad ste me pitali već da će postojati Pirot, i to ne mogu da kažem, jer mi smo imali neki dogovor da ćemo imati veće plate za ovu godinu, to nije ispoštovano s njihove strane, tako da i ja sam u godinama, ne osjećam se fizički fenomenalno, iskreno da budem i treniram kao da imam 20 godina, ali nemam, s druge strane, malo se lakše razočaram u neke stvari, nemam više toliko želje da guram sve to. Ako i drugi ljudi pored mene isto to ne rade, tako da postavili ste lepo pitanje i pravo, da li će postaviti ekipa sledeće godine, to ćemo vidjeti. Ajde da ostavimo to za neki drugi razgovor, možda kada se budemo sreli da razgovaramo ipak otvoreniji, detaljnije. Srećan put večeras, gledat ćemo, naravno, bit će prenosa, sve najbolje. Nadam se da ćete igrati u završnici, Gago, i da se nadamo da ćeš i dalje biti simbol jedne ekipe koja se zove Pirot. Srećno i sve najbolje.
Hvala Čehanešu, ja bih voleo, borit ćemo se tamo kao lavovi, znate da je to naš zaštitni znak. I hvala na lepim rečima i ja bih isto voleo, ako sve bude ok, da bude tako. Sve najljepše vam želim i hvala vam što ste naš verni navijač. Prijatno, sve najbolje, zdravo. Prijatno,